kako pronaći izvor pitke vode za izradu bunara, te koliko je njega koštala izrada bunara. Znaš kako, prijatelju, treba pratiti gde postoji žila. Najbolje kada se izvor vode traži negde gde nisu obradiva zemljišta, gde voda nije zagađena veštačkim đubrivom i tako dalje i tako dalje. A najbolji način da se, znači, to je najbolja opcija kad pratiš izvor gde u okolini lokaliteta gde ti živiš, gde ima izvora, pa da u skladu sa tim pokušavaš da hvataš gde je žila, kuda ide ona. To je najbolja opcija. A što se tiče, ono što je, na primjer, jedan od mehanizama kako možeš da, gde ima gde veća vjerojatnoća da se pronađe pitka voda, to je, na primjer, kad imaš tako neka brda, pa je ovako kao neka udolina, tu obično teče reka ili voda se, sneg se topi, pa tu se prave vodeni tokovi tokom proleća. Tu je veća verovatnoća, jer je tu pukla zemlja, tu se pomerao teren i tu je veća verovatnoća ako se tu buši da se tu nađe na izvor u predelima gde nema tako površinskih izvora vode. I onda je tu poželjno da se kopa bunar ili da se kopa takozvani arterski bunar, to je nešto što se kopa na većoj dubini, 50-100 metara. Ja sam kopao sa jednom mašinom, došao mi jedan moj prijatelj iz Donje Stopanje, jedno čuveno selo ovde u okolini Leskovca. Čovek koji mi je kopao, jedan čuveni majstor, koji je sam napravio mašinu, znači jedan, on je radio kao inspektor u opštini Bojnik, Toma se zove, poznat kao Toma Crni. Onako ima crn ten malo, malo je tamniji ten nego drugi, Toma Crni, pa zato ga zovu Crni. Znači jedan neverovatan čovek. On je kupio neku vojnu prikolicu i napravio mašinu koja buši bunar. Znači, to je neverovatno šta je taj čovjek napravio. Kako je to skalamerija, ko ona... To me podsjetilo na onog Grunfa iz Alan Forda. Znači, to je taka skalamerija, da je to neverovatno, ali tako efikasna. Ja mislim, taj čovjek, njemu daš pare, on bi mogao napraviti svemirski brod, taj Toma Crni, iz Donje Brijanje. I onda je to jedna mašina koja ima kao metalno bure, prečnika 70 cm. I dole, na dnu tog bureta, imaju ovako dva noža. I onda se to bure vrti i kako ta dva noža seku zemlju, zemlja ulazi u to bure. I onda se to izlači gore. Ima tamo motor i tako dalje. I onda se buši sa 70 cm, pa sa 90, pa sa 110. I on je sa tim bušio i imao je ekipu ljudi. Ovako duhovit čovjek, ta ekipa se zvala, on je njih zvao čuvari plaže. Kaže, Miroljube, kaže, ovi čuvari plaže, kaže, ovo što snimao Hollywood, kaže, to nisu, kaže, to je Mickey Mouse, kaže, ovo su pravi čuvari plaže, ovo je prava ekipa, ovi moji momci, znaš, ovo, znaš kakvi momci, sve britke sablje. Tako da je meni kopao Toma Crni iz Donje Brijanje, ako neko hoće kontakt od Tome Crnog, nek mi se javi na moj mail, ima ga na mom sajtu miroljupetrović.com, mogu da mu dam kontakt, dođe Toma da mu iskopa. Tako da sam ja kopao bunare dubine 10 metara, na 4 metra ima voda, kopao sam dublje da bi bunar mogao, prečnik bunare, i onda se tu ubacuju oni betonski prstenovi, se ubacuju. Tako da, ja sam tako kopao. Iako sigurno pitka voda je, to je relativno plitak bunar moj. I onda veća vjerojatnoća da bude zagađen ovim bakterijama fekalnog porekla, pošto retko ko u selu ima, nema niko u selu septičku jamu koja je hermetički zatvorena, nego imaju propusne septi, jedno ja imam u selu hermetički zatvorenu septičku jamu koja se ne izliva se u zemlju. I onda tu je zagađenje i od veštačkog đubriva i tako dalje. Tako da... Arterski bunar se kopa na većoj dubini i tu kad se nađe na vodu, ta voda je uglavnom pitka. I ona nije zagađena. Ove površinske vode, tu gde se obrađuje zemlja i tako dalje, to ćeš teško da nađeš pitku vodu.
Ako je zagađen samo bakterijama, to se lako rešava, ali ako ima nitrate, nitrite, to je problem. Jer ti nitrati, nitriti zahtevaju složenu preradu da bi se očistili. Ta hemijska zagađenja su problematična. Ti imaš da kupiš i preko interneta filtere koji koriste vojnici, kad su tako negde na terenu, ali ti filteri su protiv bakterije i virusa. Oni nisu za... Oni ne mogu da filtriraju hemijsko zagađenje vode, ne mogu da filtriraju teške metale. Hemijsko zagađenje vode je najproblematičnije. Iako u prirodi nema, toliko nema u prirodi hemijsko zagađenje, tako da ta voda, tako da ti filtri mogu da se koriste. Tu gde su njive, tu teško ćeš da iskopaš bunar sa pitkom vodom. To je teško. Ali ako se kopa arterski bunar, a arterski bunar je oko 60 evra po metru. To je to. Pa koliko metra ima tu da se kopa? Pa, nekada mora da se kopa 100 metara. To je znači oko 5000 evra treba da iskeširaš. Nekada manje, nekada više. Ali vredi te pare. Ako nađeš na pitku vodu, onda si uradio dobar posao.